loše da se ove divne galerije, primetit ćete da sve one radove, bez obzira na njihovo poreklo, da tako kažem, bez obzira na to da li su crteži, objekti ili slike, spaja jedna zajednička činjenica, a to je da se elementi koji se na njima pojavljuju stalno ponavljaju. Upravo je i taj moment susreo sve ove radove na ovoj izložbi, jer ako pogledate, oni pripadaju ne samo različitim tehnikama, nego i nekim različitim ciklusima od 2004. pa poslednje neke od ovih radova su rađeni i ove godine 2019. Tu pojavu, da tako kažem, ja sam nazvala načelo identiteta. I sad kad izgovorite tu reč načelo identiteta, uvek vam, bar meni, nekako u prvom momentu vam pade na pamet neko intelektualno ili misaono istraživanje. Međutim, mene je u vezi tih radova isključivo interesovao likovni aspekt tog pojma. Znači, isključivo likovni aspekt pojma načela identiteta. Nije me zanimalo da objasnim o čemu se tu radi, nego me je zanimalo da stvorim uslove da se taj pojam doživi. Thank you.